Na član 2. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, gospodine Mirčiću. Pa ovde se radi o formulaciji pojedinih izraza, odnosno pojmova u ovome članu 2, ali ono što je suština čitavog ovog zakona, što je po nama srpskim radikalima dobro da se izdefiniše čitava ova oblast koja se odnosi na računovodstvo. Naime, niko nema ništa protiv da se to uradi tako što će jasno, precizno, kako je to većim delom i u zakonskim odredbama navedeno, da se izdefiniše ko može da se bavi ovim poslom i na koji način se postaje računovođa, odnosno ovlaštena agencija. I to je sasvim u redu. Međutim, ono što je ovde veoma prisutno, gotovo pravilo, da u svakom zakonu, obrazloženju svakog zakona, u osnovi svakog zakona koji predlaže vlast je da je to korak bliže Evropskoj uniji. Ili, u krajnjem slučaju, da je digitalizacija nešto što je neminovnost i ta digitalizacija će nam ubrzati put ka Evropskoj uniji. Jeste, možda je to sa aspekta vlasti tako. Možda vlast gleda u tome da taj proces digitalizacije će rešiti dosta toga kada je u pitanju administracija. Ali mi imamo ovde konkretan problem. Mi imamo ovde problem pre svega da osposobimo ljude koji će da se bave ovim poslom. Zato što je ovde blago rečeno vlada haos. Ovde imate ljude koji imaju agencije, koji se bave ovim poslom, trenutno govorim, koji nemaju pojma ni šta je kontni račun, ni nemaju pojma šta je računovodstvo. Oni imaju nešto što se zove program preko koga se može voditi računovodstvo, odnosno knjige, i ubace u program sve podatke i taj program izbacuje rezultate. I sada se radi na tome da se osposobe ljudi, da se jednostavno te licence, da se reguliše ko može, na koji način, i da se uspostavi kontrola. Kontrola je ovde veoma bitna. A te opšte pojmove, ta opšta mesta ili nešto što je u posljednje vreme često spominje, a to je ta četvrta industrijska revolucija u koju Srbija treba da uđe. Znate, postoji periodi rad, normalni periodi razvoja društva. Ne možete vi baš iz prvobitne zajednice u komunizam. To je proces koji traje i morate biti svesni. Možemo mi da kažemo, mi ćemo da elektronskom poštom to da radimo, ali pogledajte kakva je Srbija. Treba se pogledati kakva je realnost u Srbiji. Koliko je ljudi osposobljeno za to, koliko je tehnički uslovi i niz drugih stvari, koliko su da bi mi sad to mogli da tvrdimo da će to biti nešto što će u Srbiji imati veliki doprinos. Treba za sve vreme, a pre svega treba da se uvede red kada je u pitanju računovodstvo i posao i ljudi koji se bave ovim poslom. Hvala, gospodine Mirčiću.